Dobili 800. Tri dana, ne plaćam. Neću nikog da molim. A ne priliči ako ćeš ni tebi. Vidjeli predsjednika kako zapraši, sve zbog te Banetove priče. Umorilo bi sin koji jačeg od mene. Pritegni delanac. Eto, propuši. Otkud ti, zdravo živo? Lako za mene, šta je s tobom? Šta je, si neraspoložen zbog pregleda? Ja sam razgovarao s lekarima. Jo, brate, sve je da kažemo dobro. Pa što se odmah ne javi, gde ste spavali? A nađe nas neka baba na stanici. Uzeni 100 banki za prašći sobičak. To ti valjda i presela. Jog, brate. Imao bi s tobom da raspravim ponešto, ali nije zgodno vreme. Gledali smo onu televiziju. U čitaonici? A de bi drugo? Pa šta kažu ljudi, ovde se mnogo dopalo. Kako kome? Svašta kažu ljudi. Nagaravi nas ti prilično, brate. A i ovo po novinama. Kako misliš, Jelvan? Pa čekaj da ti objasnim, ja ovaj... Da ne raspredamo, nema se kad. Te li je dana već? Ne brini, stići će. Dobro, Jablane, ja sam i onako mislio, da skoknem do vas, da napravimo još nešto. Pa naiđi, ne mari. Popričat će mi. Tiš. Tiš, ostani mu za svojim stolom. Ko tiš? Zbog koga tiš? Da ne ometa možda kakav vozni red. Ja sam bre za njih. Ti si ovde jedan od trojci previše pijan da dramiš heroje. Slušaj, mali, nisam dovoljno pijan da ne znam zašto od mene heroj nije ispao.